Na svečanosti u gradskoj upravi uručeno je 17 ugovora izvođačima javnih radova kojima su odobrena sredstva za sprovođenje ove mere na lokalnom nivou. U javne radove ove godine biće uključeno 43 lica. Prve godine učestvujemo u ovom programu i ja mislim da je to jako dobro za ove male sredine, odnosno za sela. Znate, u selima ima jako puno poslova, kod mene konkretno u selu, svi po nešto rade. Međutim, dođe sad period kad svi imaju svoje obaveze i onda nam zaostaju neki poslovi. Naravno, odredimo čoveka koji će to da radi i ovo je apsolutno dobro što će on za to i uzeti neku, nije neka značajna, ali neku minimalnu naknadu. Njemu će svakako značiti, a značiti i selu, jer će selo biti, da kažem, uređeno. Toplido i Zaskovci su jedna mesna zajednica, jedan radnik u Toplom dolu, jedan radnik u Zaskovcima, znači dva radnika ukupno. Nastavljamo tradiciju da oslušnemo pre svega želje i potrebe sela i opet i ove godine stavljamo akcenat na selima i saradnju sa predstavnicima mesnih zajednica, naravno i gradskih i selskih, i upošljavanje ljudi pre svega sa sela i dugoročno nezapošljenih lica sa nacionalne službe, ali opet iz njihovog predloga i na osnovu ono što smatraju da je selima potrebno. Ovo je prva godina da nećemo imati angažovano žensko lice, 7 muškaraca imamo koji su zapošljeni. Grad Pirot za realizaciju ove mere izdvojio je 6 miliona dinara. Javni radovi su samo jedna od mera koje grad sprovodi preko Kancelarije za lokalni ekonomski razvoj. To je jedan dobar instrument, ne samo za kratkotrajno zapošljavanje ljudi koji su teže zapošljivi, nego i za rešavanje mnogih problema u mesnim zajednicama. Ja se zahvaljujem i predstavnicima mesnih zajednica i preduzetnicima koji zajedno sa njima sarađuju što se prijavljuju na ove javne radove, jer zaista često ili ne vidimo neki problem ili ne možemo da stignemo da rešimo neki problem preko institucije javnih preduzeća koje imamo u našem, da tako kažem, portfoliju ili vlasništvu ili kontroli. Ovom prilikom predstavnici grada Pirota i pirotske filijale Nacionalne službe za zapošljavanje potpisali su ugovor o sufinansiranju mere samozapošljavanja u ovoj godini. Ugovorom je predviđena dodela 33 subvencije. Od 2019. godine grad je izdvojio ukupno 27 miliona dinara. Nacionalna služba izdvojila 25 miliona 160 hiljada dinara, znači sa ovim budžetom od 52 miliona 170 hiljada dinara finansirano je blizu 200 nezaposlenih lica koje je pokrenulo sopstveni biznis. Dakle, ukupan budžet za sve mere zapošljavanja u toku ove godine iznosi 24,9 miliona dinara i ukupan broj lica koji će koristiti ove mere je 110. A ako imamo neku vrstu rekapitulacije, a počeli smo ovo da radimo unazad koliko od 2015. godine, ukupno do sada smo za ove namene izdvojili zajedno sa Republikom 184 miliona dinara i 1141 lice ili preduzetnik ili korisnika subvencije je bilo u ovom periodu. Kancelarija za lokalni ekonomski razvoj objavila i javni poziv poslodavcima za realizaciju obuka na radnom mestu koju će proći 16 osoba. Stručnu praksu proći će 18 lica, kaže gradonačelnik Vasić. Samo ove godine 110 osoba će koristiti mere koje grad sprovodi, ističe Vasić.